Dobar dan, moje ime je Lejla, ja sam instruktor joge, završila sam kurs minimal joge u okviru yoga studija, Surya yoga studija i mnogo toga imam lepog da kažem vezano za ovaj kurs. Ja sam se jogom bavila i pre ovoga bilo mi je dugo želja da postanem instruktor i nekako mi je kurs ostao u sećanju ne samo kao jedno divno druženje između ljudi u jednom jako lepom prostoru, već i po tome što mi je otvorio polje znanja kojim želim da se bavim praktično do kraja života. Nema mistifikacije joge, nikakvo. Instruktori su otvoreni, znanje se deli onako nesebično. Jednostavno, jedna jako lepa priča sa puno iskrenosti među ljudima koji vole jogu na ovaj ili onaj način. Bez obzira da li želite da posle podučavate jogu ili želite da produbite znanje onog joge koje već imate. Eni su instruktori bili sjajni, u okviru kursa imate mogućnost da isprobate različite stilove joge, da vidite šta je to što vama odgovara i na neki način da razvijete svoj individualni osjećaj za to kakav učitelj, odnosno instruktor želite da budete. Tako da to je jedna od stvari koja je meni ostavila jako veliki utisak. Što se tiče samog gradiva, asane koje učimo, koje ćete vi, nadam se, potencijalno učiti, se rade dosta detaljno, sa puno poravnanja i ono isto što je meni ostavilo fantastičan utisak, za mnoge ljude je joga izazov zato što zamišljaju da treba da već budu u ne znam kakvoj kondiciji i da joga zahteva ne znam kakvu fleksibilnost ili možda snagu ili ovde zapravo vidite nekako da joga za svako ljudsko telo i da svako počinje sa neke tačke gde se nalazi. Prilikom učenja asana vi dobijate i to neko iskustvo kako da koristite pomagala ili u početku ili generalno u svom vežbanju kroz upoznavanje anatomije svog tela. A naravno i u onoj meri u kojoj je to moguće i kroz razumevanje tela onih ljudi sa kojima radite. Ja se iskreno nadam da ćete izabrati ovaj kurs. Mnogo načina je meni bio dragocen. Tako da, eto, to je to. Ćao!